Ekipa Srpskog telegrafa i portala Republike nalazi se u Austriji, to jest na mestu tačno gde je pre nekoliko dana napravljen snimak navodno male Danke za kojom se traga već osmi dan. Baš na ovom mestu gde se trenutno sada ja nalazim snimljena je devojčica koja je navodno Danka Ilić i za kojom se i dalje traga.